Mi smo primenili dve mere, uradili smo normalni strateški plan razvoja komore za 5 godina, ali primenili smo meru racionalizacije, tu je najvažnije, u komorskom sistemu imate budžet, ali najveći trošak i u svakom slučaju su plate. Mi smo na različite načine u zadovoljstvo naših uposlenih koji su ranije radili, smanjili od 33 na 23, od 36 u stvari sa dodatnim aktivnostima na 23 uposlene u komori. To je dosta uticalo na smanjenje troškova. Primenili smo i druge mere smanjenja troškova, znači jedan plan uštede koji smo primenjivali i s druge strane radi obezbeđenja, pošto je sada dobrovoljno članstvo 2013. godine, mi smo to sve uradili, znači u trenutku kada članice same odlučuju da li će biti članice regionalne privredne komore Niš. Uz nas su veliki kolektivi, uz nas su i velika javna preduzeća, one nalaze interes u tome što mi radimo, mi moramo normalno da se dokazujemo, nismo napravili najidealniju situaciju još, mislim da možemo mnogo da budemo bolji, ali to će se vjerojatno ići paralelno sa pripremom za novi zakon.